Ćao drugari, pozdrav sa Kopa, sumnjam da možete da vidite iza kako je lepo vreme i sneg. Ostalo mi još par sati do nove godine i odlučio sam da vam najavim akciju specijalno za najupornije i najvrednije, to jest one koji će biti prvi da ustanu ujutru ili koji će ostati dovoljno dugo na novoj godini da mogu da slikaju izlazak sunca i da tweetnu tu fotku. O čemu se zapravo radi? Evo vidite majicu, možda ste vidjeli juče i prekjuče ja sam napisao, išao sam do Kališa i slikao sam izlazak sunca neuspešno jer je ružno vreme, ali i jutro se generalno podrazumeva. Znači, ujutru kad ustanete, ako ustanete rano, ili ako ostanete do recimo 7 ujutru na novogodišnjoj žurci, što je kao bravo, fotkajte jutro, okačite na Twitter, stavite My Sunrise hashtag, i očekujte da dobijete specijalno dizajniranu majicu za vaš Twitter profil. Kao što vidite, majica je bela, ima taj hashtag My Sunrise belongs to i ovdje je QR kod, možete probati. Evo, ako će se podignem, ovaj QR kod vas vodi direktno na moj Twitter profil, odnosno na vaš Twitter profil. Naravno, broj nagrada je ograničen, tako da igrajte se, evo recimo ujutru, bilo bi super da to uradite posle nove godine, a možete još par dana probate i sve fotkice ćete moći da vidite na Heinekenovoj Facebook fan strani. Akcija je prisutna u celom svetu, u nekim gradovima postoji specijalno fotelje za gledanje najlepšeg izlaska sunca, tako da pogledajte, družite se, igrajte se i lepo se provedite. Srećna nova godina, pozdrav s Kopa, Enijak.